Nešto tako razmišljam, da li je dobro gledati TV posle 10 godina i ustanovim da je okej da tako dok sedimo na ovom kauču pogledamo malo šta se dešava, ali istam ja te kanale i naiđem na dedu. I sad deda ovako drži neku crnu masketinu ovako skroz do očiju. I sad kaže on, ba samo da prezivim ziv, lako će meni u glavi flashback, ja vidim, treba priješerniku donirati kubik drva, da ne ozebe. Jer ja vidim, to je ta njegova ciljena grupa, to su ti ljudi koji staju ispred malog ekrana da pričaju o tome, ja sam, meni ništa nije jasno, meni se odmah tu već desilo. I doće smo na neku idejicu, sad da li da uzmemo kubik bukve ili bagrema, ali ako pogledate, ako pogledate širu sliku što je zapravo bitno u celoj ovoj priči, kako vi možete da očekujete od naroda koji veruje kad se golub negde usere da je to sreća? I onda upalite TV i vidite iste takve ljude koji u to veruju. Vi mislite da će oni biti ti koji će biti okidač inicijalna kapisla za neki... za neku promjenu svesti, za neku slobodu prividnu i ostalo. Pogledajte, znači, Srbiji nikad nije nedostala kvalitetnih izdajnika, samo vidite kako isplivavaju, treba samo da gledate malo, da proširite svoje vidike i ne kao da verujete slepo u sve što vam se plasira. Ja sam došao na ideju čisto da doniramo prešjerniku kubik drva i da na konto ovoga sam u datom trenutku došla ta neka inspiracija. Da o tome pričam i ostalo, video je sirov, nema montaže, nema thumbnaila, nekog specijalnog, znači sve je onako rovo, pošto nemam pristup računaru, nemam pristup nikakvim programima za editovanje, za montiranje, zaista želim da izduvam glavu i od društvenih mreža i od svega, bukvalno i od glupih komentara naravno, ali mi je jako bitno što sam uspeo ovo da vidim i što mi je onako kliknulo, bukvalno je sveže sad od pre 10 minuta što sam pogledao. I kad je rekao on, onako, sav bitan, mi samo da prezimim zimu. Hoćeš, prezimit ćeš zimu, ali sad će opet da ti stigne ona kutija, brašno, ulje 2 eura, onda imaš tu soli, ova morska sol, ona ti je dobra za prezimeti. Znači, to ti je vrlo interesantna stvar za iskoristiti kasnije, jer kad dobiješ tu jednu kutiju, narednih 4 godine opet kreće ta neka vožnjica i to... Jer mislim da ljudi još uvijek nisu svjesni šta se oko njih dešava i ova ciljana grupa, mislim, stvarno na kanalu ima vas koji ste od 35 do 75, vama poštovanje, koji ste tu, koji ste svjesni, koji širite to dalje kroz porodicu. Ja sam oko napravio neki mini skeč, neku priču, šta god, čisto da vas nasmejem, da se rasteretimo, da se opustimo, ali ovo je stvarno naša bolna realnost. Tako da što se toga tiče, izvinite da vas pitam, gospođo, da li vi smatrate da je prešjerniku potrebno donirati kubik drva da nam se zgreje? Pa ja po vam mislim, trebalo bi, da. Definitivno. Aha, da li uz to još neku kutiju sa pratećim opremom ili... Pa može, ne bi škodilo. Ne bi. Ne bi. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Cekelana kanal, vam hvala što ste ispratili ovu glupost još jednu u nizu od sljedećeg gledanja. Možeš da gasiš. Ćao.